Pozdrav prijatelji, dobrodošli u novi klip. Danas ćemo Čale, Sane i ja ponovo da preživljavamo u PUBG. Ja se iskreno nadam da ćete vi da uživate u ovom klipu. By the way, ovi gemovi su nam bili malo loši, ali pre toga smo snimili fazno 2,5 sata gameplaya gdje smo bili drugo mesto dva put i bili su nevjerovatni gemovi, ali nažalost igrica zabagovala, morao sam da isključim komp i nije mi se saveovao ni jedan klip. Tako da, jebi ga, šta da radim. Pogledajte ove gemove i oni su bili zanimljivi, tako da uživajte, vidimo se u sljedećem klipu. Cepaj kapučinkiju, svi volimo počinki. Cepaj kapučinkiju, svi volimo počinki. Nabijem ga na kurac. Ali brate, zamisli, počinki je pravi grad u Rusiji, evo. Da, počinki... Ko si rekao ti još jedno mjesto? Jasna, Milta, sve su ti to pravi gradovi. Gatka, sve ti je to pravo. Ovdje smo sami. Sane, nismo ide? Sami, brate, ako ne uradiš ono. A to je. Sršio čovjek. Brate, sad mu jebo kevu. Uff. Morao da doda lig, brate. Dale, ti, a ne, muđe pa na moju kuću. Ja sam na krov pao. Pa da. I sad se spuštam dole i evo ga, quick draw onaj mag. Evo ponovo isti džavaj. Pa brate, onda si ti magnet za sranje, jebote. Pa majke, jebote, živo. Govon. Vidi kod mene, scope odmah. O, UMP, super. Vidi brate, SCAR, gledaj. AK, šta je ovo kod mene? Šta ti je brate? Koji ti je kurac? Ali sad stvarno MK, M16, ali ne volim je, jebi ga, ali sad moram da je uzem. Ej, jer vi pomislite na ovo lišće, brate, da je neki čovjek ponekad on kad pređe? Neki put, ili uđe onako u lice ti krene ovako. Majku, pogledam, ja su serem živ. Dobro, Stepane, a što si ti toliko plašiš, bre? A plašim se, mene ubio, šta će da posebi bez mene? Pa, mi igramo bolje bez tebe. Ovo je bilo nisko. Bolje da izađem sad ni na igra. Ovo je bilo nisko. Ja to ne bi trpeo iskreno. Ovo je totalno nisko. Dođi sad. Ne bi ja rekao kumu to nikad. Pa rekao si, Bratović, šta ima... Zavisi, ja to ne bi... To isto ko kad ja odem i ubijem čoveka i kažem nikoga, ja ne bi ubio ga, šta ti? Brate, mire. E, ajde, dosta romantike. E, ajde, tišno je ovo. Kaže, muđe da ubijem čoveka, Čale, kaže, dosta romantike. E, ljudi, gledajte me što sam Spider-Man. Grafik, Britness. Pazi ovaj šta nam je šta, Britness. Pa mora da povijem sam sve. Pazi ovog, Saša poznati ko Britness. Alo, bre, ne jedite mi se govna, bre. Ne jedite mi se govna. E, gledajte ovo, ljudi. Ovdje može me roknu sad ako god hoće. Smejte se vi, znaš kako radi, smejte se vi moj muni jedni. Znaš kako mi radi igrica sad? Kako ti radi igrica? Pa ste vidjeli koliko sam kila malo pre zaradio. To zbog toga? A nemoj da raš. Kako vridu kurac, opasno mi sad radi. NE! Idi bre jeba. Šta ti? Pa znaš kako, e, trznem se onako. Ma trne mi jaje bre, ja neću više da izlazim iz igre. A? Molim? Ma sad ja idem do kraja bre, do jaja. Moj... GOSPODINI! Nije mi se učitala žica. Gospodine Marić. Idem nešto me zaustavlja na stop. Vidi ga Sane, samo ove najveće kuće, ej. Stefane, e, ali nema samo ništa ga posmatraj, ej. Ali nema ništa. Posmatraj ga samo šta bira, ej. One najveće kuće, one. A, ti e, na... najveće kuće nema ništa. A ti ludaku, kurac. Ti ludaku nameštaj. Ti ludaku pa, nameštaj tebi brightness, znaš. A on će da idu kuće najveće. A ti namešti brightness. Pozdrav mi dao oružje, ne interesuje me, jel? Nema, ja ništa ne dajem više nikom. Ajde, ništa. Vidim. Aj, baš mi interesuje. Sad neće dobiješ preko pičke, brate, iskreno. Da vidiš? Ja se ne bi mešao, mislim, ja bi se ne bi vatio s njim. A? Viš. Ja imam potvrdu. Imaš potvrdu da ga jebeš? Ne, da nisam normalan. A. Si čuo sam, potvrdili mu da nije normalan. E, ljudi, samo kad bi našao
Narod je došao u počinki, to da znate. Kako znaš? Ma šta ti? Evo su dvojica s ove strane kod mene, ozbiljno vam pričam. Ma nemoj da važu. Sa motorom, bez jebancije. Aj sad ću dobiti preko pičke, idem kod njih ih ubijem. Sad ću ođem ljudi. Gle, ja tad uđu u kuću, noćale u kuću. Kad ih ubijem, vraćam se. Ali što pucaš u zid? Šta je sani pičketinom? Pustio si buljašnicu dole. Ova kuća lutana. Pa ne znam ko je lutao. Lutao ja sam lutao dok te nisam našao. Ja, daj ti mi... odakle on došao ovdje jebote. E, piše mi Solin. Ma beži. Kaki je Solin, kaki je kurac. Ej, Soli? Ovdje vest, ovaj, ne vest, nego helmet level 2 koće. Ma ko je bre, sorry bre, ko ima... To bre, Scar, to! Ej, aj se menjamo, evo ti M16. Ej, aj, popuš malo kurac. Kaže Bilmez, nemojte da se subate slučajno na kanalu, kao što priču ovu dole. A to te natera da se subaš. Pa da. Jao, ljudi, kakav sam ja kralj. Scar, sestro moja lepa. A ko je prije bio u veliku ovu kuću? Skar, ja sam bio u veliku kuću. E, bombardovanje ljudi. Neka vat. Ajmo. Oh shit. Brate. Snajper. Šta, gađate? Da. Odmjeno. Sa te strane, brate. Dobro, ja kažem, ali niko me ne sluša. Jedino ako se vas dvoje sprdate samo. Ne. Ozbiljno se sprdati ili ne? Ne sprdam se bre, u kući sam vidi pored tebe. Lik me brate, puko snajperom. Promašio me. A sprdati se. Znaš šta može, može gore sa crkve da te gađa. Ne može gore sa crkve. A odakle? Ili sa 210. Uf. Ili sa 210 ili sa 30, ja mislim da je sa 210 više. Bio, znači metak mi prošao na milimetar. Ja sam se usro. E, u tu kuću, Sane. Ovde? Da, iz te kuće 100%. Nije, brate, ovde nije lutano. Brate, lik me puku, usro sam se živio. Pa ti skinu keltiča? Nije, ali daš kako bilo ono, brate, na milimetar. E, ovaj Sane, ti ne ideš normalno, ti lutaš kuću ovako, ću kuću onako. I sad stvarno ne znamo više šta je lutano, šta nije. Ne, ja otvaram vrata sad. Pa brate, sva su vrata otvorena. Pa nisam valjda ja. Ne znam neki. Ovo je glupko pajser ovaj. Ko? Ovo je muđa. Što? Pa čujem te da si iza mene, šta? Ajde, jesi skupio šta sad? Evo AK oko će od M i municije. Jebote, gledaj ti šta. Gledaj ti šta ostavio M-ke bez municije. I jao, ljudi, M-ka. M4-ka, boje. Hoće neko AK ili da uzmem? Hoće neko AK? Ne, M-ka, M-ka mi treba municija. Koju M-ku imaš? Jeli? A? Da. Koju M-ku imaš? Ja imam Scar. Ti imaš Scar, ćeš M4 ovo. Neću. Pošto imam ako ćeš. Neću, ja koristim Scar. Evo ti ovo to je M4. Neću sad. Daj ti meni Scar, pošto ja imam Scar. Treba neko helmet level 2. Gde si? Evo ti. Evo sam. Koliko imaš municiju za Scar? Ko, ja? Da. 30 metka. Oh, brate mi je. Čekaj, ja ću ti dam. Pa pokupi ovaj sve municije. Samo pa puške ostavio. Ja sam. A ko je ove M-ke ostavio? Ja sam na letu na dve M-ke. Evo ozbiljno.
Na dve M-ke Jeri, sam ovaj. Jeri, a kaži mi sam, evo, evo sam tu pušku, Stefan, imam. M-ku, da. Evo ti onda municiju. Ma sad ne mogu da koristim obe, jebi ga. Evo pa. Tebi SCAR, Stefane. Ne, imam ja UMP. Ovo se je SCAR, bre, jebote UMP. Beži, ne mogu da koristim dve automatske puške. Za ovo. Bolje mi UMP da imam. Ovu. UMP mi je ona brza puška. Evo ti metkovi. Zato šta ću da uzmem, brate, benzin, to nikad ne znam kada će mi zatreba. Iskreno. Ja to bacim ti dole, metko. Uzim ja novaj kanister samo da obezbedim ovo. Molotov, šta će mi molotov, neki kurac. Koji ovaj? Slash, hajde. Ja, bacim, si uzim municiju? Nisam, di? Evo ti pa tu, evo ovdje, ovdje. Evo i napolje. Jebote, gle, napolje SCAR stoji, gle. Vidi SCAR. Jel ima neko ovaj? Jel ima neko možda višak holografik ili onaj red dot? Evo ga, bacio sam ga gore, bacio sam ga gore. Evo, sad ću ja bacio. Bacio sam ga tu sobu. Evo ti mođa. To. Ej, čekaj. Meni treba samo medkit neki ako ima neko. Ja imam jedan. Ja imam jedan. Jedan ređe, po autu, ko će? Slabo smo se nešto nas lutali što se tiče drinkova. Ja imam jedan painkiller i jedan first kit. Ja imam jedan. Ne idemo u rat. Bez toga ništa. Ajde, ljudi. Da, auto. Šta ajde? Čekaj, potražimo med kit, ne možemo bez toga. Mislim first kit. Tako ne, stvarno, bez first kita ništa. Bez jebanci. Bolje je da nas ubiju bolje ovdje odmah nego da stignem tamo negdje da mi jebu kevu. Nas pogode dva puta, nemoj da se hilujemo. Brate mili, mislim. U sobi! Pazi ovo, u sobi dve helmet level 3, ko će? Eto, uzmite vi, ja imam trojku. Dođi, može. U sobi, evo, jedan pored druga. Brate, svi trojica imamo helmet 3. Ja bih jedan painkiller. To uzime. Ja moram da izbacim nešto. Dođi mu, Joe. No, dođi. Je li moguće da ne mogu ništa da stavim? Nismo više u krug. Bombardovanje. Da. Ja ti ovaj u sobu ovdje. Da, brat. Tu. Ili u ovu. Čekaj, ovdje, izvini. I tamo. Ujevo to da. Ja pored druga stojam. Ja čekaj, ne izlazi sad. Da. Čale, budi u kući. A imam... bombardovanje ljudi. Ja. Hoćeš prigušivač, našao sam. Ja stavim na pušce. Za koju pušku? Neću. A? Ma ne. Daj meni, šta ti imaš? A ne, možeš na tvoju, šta je, a ti imaš M, aha, može. Evo ti. Sad mi nađete flash hider jedan za M4. Flash hider za M4, ne. Ja imam flash hider, to jest imam kompenzator na UMP. Ne znam da li ima auto tamo, a? Pa ajde proveri, ne znam ja da se nalazi auto. Ovdje. Pazi, bombardovanje opet kreće. Da. Ima. Eto. Tu je auto, a? Da. Tu je. Ajde. Jel neko skupio bombe malo? Imam sada smoke. Jedan, dva smoke i jednu granatu. Sedaj čale, moramo begamo. Čekaj, grota od boga da ne uzem. Čekaj, sad ćemo odavde. Ajde ti će voditi smuću. Ja... bandaže, ništa nemam. Evo painkiller ovdje, dođi uzmite. Kad bi našao troll turbo level 3, bilo bi super. Čekaj, muđi imaš painkiller? Nemam, imam ovaj. Dođi.
Jel možete da uzete ove bandaže dole da imamo za svaki slučaj? Jel imate vi imam bandaže? Ja 30. Imam 35 bandaža. E pa dobro, dobro, onda meni ne treba. Mučo, dođe vamo čale, u ovu kuću. Evo našo sam našavam, evo. Ja imam... Smoke sam našao. Gde ste vi, gde ste vi? Evo smo u ovoj kući ovdje, aha, vidiš. Ja imam 378 metka za M4. Uje. Da, ali će da mi evo koristi ti, i SCAR i M4. Okej, okay, evo ćeš... te, čale, imaš painkiller? Imam jedan painkiller, tri first kita i četiri energije. Daj, daj first kit, muđa nema, ti nemaš muđa. Imam ja. Imaš ja, okej. Okay. Ljudi, krug stiže. Evo ti jedan. Krug stiže, ne treba nas. Idemo. Stigo nas krug. Stigo nas, ajde kola, pali. Evo se, evo s kola. Da imamo, gdje ćemo. Hoćemo ovdje negdje ovako, stvarimo prta ovdje. Vidjet ćemo ove kuće ovdje. Što nisi popio jedan Red Bull, Stefane, jedan energy? Zašto? Pa vidiš, jel... Pa nisi healovan 100%, jebi. Pa dobro, čekaj prvo da pobegnemo od ovog. Teraj i negdje ovdje, otprilike. Tu na ivicu budemo, a? A da, da pratimo ivicu, pičku matku. Može. Kuj ta ivica jebom. Koga svi prate, evo. A jebo mu ja mater. E, a kako smo, e. A pa si muđu sa ovom dobar, gas maskom i ovaj helmet, ćele. Znaš kako jako je. Jako Terminator, brat. Pazi, pazi ga sa gas maskom i ovaj helmet. Vlada. Dobar bio Vlada, mamu mu jebem. Nego nešto se naljutio na meni. A Vlada da mu jebem mater. E, sad si healuj muđu. Aha. E, sad ko ima scope? Ej, ljudi, ne bi trebali sada da ostavite auto. Ne, zato što... Zato što je širok krug mnogo. A, ja kažem lijepo da idemo ovdje, vidite ovo, da samo znači. Pa to je centar, ljubite tata, pa ajde tu, kako hoćeš. Dok nisu došli. Ajde, dok nisu došli oni, ja. Sane, e. Nemoj naprijed da sediš, Sane. Sedi nazad, leva strana i desna strana, znači kad kre... Ti da te ne ubiju, jebe mi te dupence. A? Šta, nemoj se preći ti mutav. Ma nije, ja stiskam osmjerom, meni ću sve jedno. Pa ti voli da trljaš muđi jaja, valjda. Ma nije, meni sve jedno. Ne, sad... nego kad možemo izađemo levo i desno, ja i ti. Ali ako ja pucam sad naprijed, ja ću pogodim muđu, jer zrikovo... A puši ovaj. Mi kurac više. Moraš brate, polako, ovaj. Ne znam čovjek da vozi. Ma šta ne znam da vozimo, djednom brdo, brat. Pa ne, ravno ovo. Tačiš. Brate, pa ne voziš ti po Vojvodini, voziš po Rusiji. Dobro, ja. Ej, krug se smanjio, ej. Ne bi trebali više auto da uzimamo. Čekaj, idemo na ovo mjesto ovdje. O, uće. Ništa. Teraj, nemoj jebate u koju čistinu čovjek došao. E, meni su ove kuće nisu učitale. Sve vidim kroz njih. Jel ima nekog u njih? Nema, za sad odavde. U desno ovo? U levo, de? Levo ove kuće. Pa daj koliki auto na brdo, šta nema nikog, si lud. Gdje sad, sad mi si izgubile kuće. Pojavili mi se kuće od ispred nas. Ja, ovaj počeo da halucinira. Nije, ozbiljno pojavili mi se. Pojavile mu se kuće. Žute kuće, tri žute kuće ovdje. Aaa, žuta kuće, na kaj sela. Pogledaj. Ima neko ako neki... Ako ovi krenu od dole, Stefane. Vidiš ove kućice ovdje, da li ima nekog ovdje u pičku mati? Jel ima neko neki skop? Nemam. Ja imam... 4 puta na moju pušku. Pa gledaj, brate, jebote, žel, ja se još pitam da li ima neko. Pa gledam, brate, gledam, ali... Pa jel ima? Nema. Pa ne bega, nikog. Pa cepaj ga na njih. Ali imamo iza onaj hangar. E pa da mu jebe mater, nemojte. Nema veze, ajde. A daleko je hangar od kući. Pa daleko je, ali za... A proveri hangar da gleda. Za kar nije daleko. A ne možda vidiš hangar kad vidiš ono kako je. Gde smo od kruga? Idemo sad, sad izlazimo, mislim sad smo bili malo u centru, sad malo idemo ka dole. A sve zavisi gdje će krug sad ponovo. A nismo daj puno. Daj Bože, samo da stignemo do zidova ovih. Da se sakrijemo malo, ovo smo čisto u pičku materinu. Da mu jebe mater na Vladu. Je, nabijem te na ovaj moj kurac. Lutano, lutano. A pobjeglio.
Da je, dobro, pobegli su. Nemoj u kuću, ne u kuću. Oko kuće? Oko kuće, legajte dole zidove i pratite situaciju. U stvari ne mora ni da legnete. Mora, ja ću da legnete. Mora, mora. Ali ne može, ne može, ej. Insane. Dobro, ti si zaklonjen. Ja ću da idem u ovu ćošku. Sad sam i ja zaklonjen. Okay, ej, da, da, ja pratim da od east do south west. Skide prvo markere. Aj prvo markere skide. Krug je sad tamo gdje smo bili malo pre. Da. West. E sad Čale, prati ovamo. South west vidim, od south westa do norta skoro vidim, do north easta. Čale, znaš kako bi bilo bolje da ti dođeš ovamo i da gledaš ovi iz kuće kad budu krenuli od Olsko. Jer ti a bolje vidiš oni da krenu. U, brate, nismo vidiš u krugu. Pa nismo. Uzim samo gdje smo bili malo pre. U, jeve mu, sestru. I bukno one kuće ovdje što smo htjeli da idemo. Majke ti. One su bile prazne ili? Ne, ja nismo provjerili. Kad smo stali ovdje s autom ovdje one kuće. Ne vredi, to moramo da begamo što... Evo, u jednog auta. Auto, evo, gore se pucaju da je jedna kuća. Evo ga, šajan auto ide ka nama, džip. Da, da. Pucaj. Pucaj. Ja ne mogu da ga pucam, ne vidim. Sam je, sam je, sam je, sam je. Mao mu je. Sam je u auto. Eno su tamo likovi. Na 60, na 60 su likovi sami. Da, na 60... Iza drveta su otišli, si vidjeli? Pobegli su svi. Idu ka auto, idu ka auto, idu ka auto, na 60. To, to, divim s auto, divim s auto. Auto gori, bre. Nema, gdje idu oni sad? To. Ko to puca? Ja sam ubio. Čekaj, ti ubio pucaš sa prigušivačem? Da. Da, dao sam pucu. A, okej. Okay. Da, on bolje da se ne čuje. A da, mi smo već odali položi. Znači da krenemo? Znaš šta radite? Ajdete vas dvojica, trčite kod ovih drva ovamo. A okay, ja ću da vas pazim od ovih ovamo. Ajde. Kad ovam stinete pravo do drva, da, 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 da. Kad stinemo do drva, pazimo Čaleta. Ili ovaj kamen ovdje ispred, a? Može i kamen, dobro, ajde. Dobro, možeš i kamen. A ja ću ovdje da budem, da pazim, a ti gdje gore kod kamera, ajde. Ajde. Gore kod kamera. Nemate, čisto je gore z brda, ovi su čisti ovamo. Ovi ne smeni da mrdaju, sad će oni... Aj, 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 kreni Čale. Ta će oni da vam dođu sa te desne strane. Da, da, ajde kreni ti. Drva su naša i leđa čuvamo. Nemamo od kog da čuvamo leđa. Samo pazi Stefane, ti tvoju levu, desnu stranu. Moju levu? Desnu, desnu. Gledaš? Desnu. U krug tvoja desna, to su ovi koji će da dođu sad. Dale, ajmo mi ovdje da legnemo ispod ovog vrtašca. Misliš da je to pametno? Ili da legnemo ovdje ovako. Pazi, imamo i levu stranu sad. Da, ovdje mogu zeznuto. Au, gledaj krug, ba. Au. I taš opet na one kuće, jebo. Znate da ćemo, na žito. Ajmo opet da krenemo. Ajde, muđo, krenemo u kramu. Trči. Pazite desnu ekipu. Da, da, da. Ajmo kroz žito ovo. Jebote, koliko se rokaju tamo u ovim kućama, koliko ih bilo. Evo ga drop ispred nas pada, sad će dolazi tu. Uuu. Je li tu žito ispred vas? Polje? Nije. Desno tamo. Jeste. Misliš u žito da uđemo? Au, brate, šta znam. Pazi se samo na kuće, ajde. Ovaj pucan je bio blizu ovdje sa desne strane. A. Ja ću gam levu, gore. Lezi Čale ovdje. Auto je ovamo parkiran, ljudi. Lezi tu, imamo vremena da puzimo. Lezi. Po kuće ovih. Ljudi, imamo auto parkiran iza nas. Opa, pucio me. Odakle? Iza ajde, nas. Begaj. Iza mene, evo su iza mene, iza drveta ovog. Evo su dvojica. Dvojica na 165. Dobro.
Evo su iza drveta, brate, vidite ih, evo. Kako ih niko ne puca od vas dvoje? Ne! Kako mi skino helmet, jebem mu mamu usta. Ne možeš da se dignem da pucam, Stefane, ne mogu. Če me ubije ko ništa. Mamu je. Hoće mi dođi sa desne strane. Ja bi sad bukao jedan painkiller, tu iza drveta još. Gde su oni? Evo su ovdje ko mene, čale. Vidim te. Evo su. Evo ga desno. Jebi ga, mora da stane. Dobre, Ajde pre, evo me. Eto ga lik, eto ga, još jedan je ostao. Ubio sam ga. Bravo, bravo, to je to. To je to, bravo. Još 15. U krugu si, odlično. Nema iza mene, nikog više. Nema, to je... Nema, nema, to su to, to je to. U tu kuću, brate, gledaj kako je, kako zove sa ovo. Tu kuću su 100%. Proveri ti za svaki slučaj malo, ej, ja mislim da vidim levo nekog. Nekog, nekog. Gledaj levo malo, ej. Levo, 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 jao. Gledaj, bre, levo. Neka se ubijaju, još 9 postalo. Da, neka se oni ubijaju, ali gledaj levo, ja mislim da lik čuči dole, pored kuće. Dakle, gađi ovaj. Trč u kuću. Kroz prozor. Padi unutra. U ovoj prostoriji si. To je to. Čuti to. A nisam u krugu jebot. Au jebo mater. 10 ostao još. Još 2 tima. U tu malu kućicu ispred tebe, uđi. Da, da. Ani... Eto ga lik. Evo ga. Za 5 sekundi kreće krug, znaš, ali samo. Eno ga! Begaj! Na drugu stranu izađe, krenuo je krug. Izađe na drugu stranu. Da, tu treba ide. Čekaj da se healujem u pičku materi. Dobro. Healuj si, imaš armor. Imam. Nemaš, nemaš, evo ga krug. Ima, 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 ajde. Sad, trči! Sad kreće. Ne tamo, jao, bože! Ej! Ne tamo, kontra. Gosta će doma. Ne tamo. Sad će doma. Brate, gdje si krenuo levo? Šta si krenuo na njih? Ne zajebavaj bre, ne zajebavaj. Sad ću da naštelujem oružje, nosite su kurac više. A ko zna gdje mi je sad? Evo, ajde, poću da namestu. Ej, deja vu od malo pre. Ajmo, 3, 4, sad. Pa će nas izbaci samo valjda, neće. Ja sam izbacio, ali ti zašto smo. Pa će ovi na kontejnere idu. A, svi idu na kontejnere, jebali kontejneri. A, zato ja idem u kuće. E, znaš ti imaš dobar loot, iza ove 3 zgrade, ove kuće, još imaš 6 kuća. Aha. 3, vamo, 3, vamo, tu uvijek ima dobre puške, ali bukvalno. I uvijek ko ide u Gergopolitu svi ovdje. E, nema ih mnogo jebote. Ovdje. Ja ne vidim ni jednog iskoro. No tamo na školu. Nije to škola, to je bolnica, ima ih dvoje. Da. Dobro, ovdje ima auto, to da znate. Da, doći po auto. Vidim auto, vidim auto. Da, nemoj da dođu po auto, nego idite odmah uzite auto. Ajde, ti si bliži sa ne. Evo. Odmah ga uzite i pripremite. Ja ga ne vidim odavde. Eto ga tu jebote. Na put. Ja ga ne vidim, ajde označi mi brate. Ujebote život. A ne vidim ga brate. Brate ga koki auto. Na put, vidiš da je put. Brate, ja sam skroz pozadi, ja idem sad do puta tek. Ja sam bio skroz pozadi.
Daj da ga stavim. Ja, ovdje nema ni ovo za dugme. Daj ga tu kod tebe i gdje će budeš, u kolinu. Ču ga stavim tu kod tebe. Ja sam uzao. Ču ga stavim ovdje kod čelata. Čekajte nešto da stavim pod tastaturu, kurac. Stavi kod markera, da znamo gdje. Stavit ću markera. Ovo, brate, na skroz drugu stranu mape je onaj. E, pa to ti kažem. Krug. Da, na skroz drugu stranu mape. Pa eto, vidiš, znači, bukvalno lutajte 5 minuta i krećemo. Ma jok, ne moramo sad. Da žurimo toliko. Kako ne možeš žuš? Pa ne moraš. Pa će krene krug, kako? Pa da, ali imaš auto, čovječe. Krug nije brz ko metak da te... Da to odmah reši. Mislim, nije toliko brz. Gde si malo pre bila, sestru ti jebem da si torba. Mamu ti jebem u pičku. Viš, ja sam našao ovih medkitova, brate, mogu postane medik. Ja sam našao Djoku. I u Djokiću i domu ima da me jebe neki do smrti ovdje. Jaj, bože budo. Jo, 4 puta skop, pa gdje si bio, nabijem te na kurac. Sad imaj. Bombe uzimajte, dimne uzimajte. Nemoj samo da lutate oružje. Nije za kurac. Pa znao, znao mi šta radi malo. O, MK, brate, ladno. A, ja sa tebe ne sumnjam, Stepane, da ti znaš šta radiš. Sprdaš malo da. A mora malo kako. Opet zajebavaš se sad, baciš me na zajebavanje, a. Ko šta radi, moj sin pada za slobodu. Pada za slobodu. Pa ajde, pazi ovako, pa sad neću da umrem prvi. Sad ću sve vas da pustim da vi idete naprijed da proveravate. A mi da umremo. Pa vi da umrete. A, ti si išao da proveravaš pa si umro. Pa da. A, ne, ja sam uvijek bio ispred. I zbog vas sam i umro. A, zbog nas vi ste me, umro. Vi ste mu grob otarali. Mi smo te, a pa to nisam znao. To pa, je nova informacija za mene. Da, da sad znam. Ja. Ti bude jasno da mi budeš zahvalan. Hoću da vidim u backpackove da imate po 5-6 bombe. Ove, dimne i ove. A ima koliko ćeš ti da imaš na kraju? Evo, ja imam već 7 komada. Hoće neko SKS? Jebo to. Daj ga vam. A evo, dođi ovdje, nemam ovaj... Daj ga vamo, imam skop 8 puta. Imam udo moj. Pa dobro, dođi da vidiš. Ma ne mogu da vidim. Ja ću da označim zgradu gdje sam. Pa evo idem prvo, gledaj gdje otiš ovaj san, ovaj... Pa ne, tu sam pao bre, šta? A ja ćete udarim sad sa ovaj tiganju u glavu, će te ubijem na mjesto. Gdje si? Evo. Evo tu, pravo, evo ti više otvori se, vrati gore. Šta god da radite, begajte tu, da vas ne vide ovi iz bolnice. Dole. Dole. Gdje je dole? Eto ga, vidiš? Evo ti ga. Bože, me sačuvaj za klanim. Gdje je? Evo ga ovdje bre. Taman sam mislio da će mi daš ovaj VSS i da te ubijem odmah. Evo ti još 762, drži. VSS ima tu? Da. Daj ga bravo. Evo ga, profesionalac, sad će dolaze VSS. Daj, evo dolazim za VSS. Evo, evo ti ovdje čale 762 i 60 komada. Jebo vas. Pored tebe. VSS ste normalni, to je najbolja puška u igrici. Kaži mu Saneš, koji je ovo skop na pušku? 15 puta. 15 puta niste vidjeli pičke jedne prodane. Ja jesam. Jednom. Juzo one... 60 metaka čale. Jesu. Gdje je VSS bre da ne lovim pičku ovdje sad? Eto ga kuću pored nas. Ohohohoho. Ovo ovdje kuće, gdje je marker? Gdje je marker? Aha. Ako vam treba gore, imate Djokicu. Nemate ništa, sam očistio kuću. Evo ga, Hajder mi treba. Hajder? Ha! Hajde! Ko ima 556, molim lepo da mi da, hvala. Nema toga ništa. Brate, 30 komada ima. Oprosti se, ja
556, dve puške koristim. Ne, CH62 ti koristi SKS. O, ljudi moji, evo ga, najbolji VSS. Scar koristi. Uzao sam upravo najbolji ovaj. VSS. Da nije naš, ostavili smo auto tamo sad. Uzeli ljudi i zdravo. Nije eno ga naš auto, tamo je čisti. Ajmo će da idemo u naš auto. Ako nam ukradu kola... E, stiže nas krug. A šta je ovo prvi krug? Pa šta je, jasna polivaja, tamo je krug. Jo. Reče Sani, uzme malo kupu sa slatkom. Ko vozi kola? Ja vozi kola. Sedajte da nalomim pičku ovdje. Sada ti te bar da uzimeš malo municije. Da ovdje nešto spavnulo mamicu vam jebemo pičku ja. Kako ćemo mi ovdje sa majkom, ja. A di će da idemo ljudi? Idemo u krug, brate, ajde počet. Ajde, ajde, evo ovdje sam, ajde, dođite. Evo. Ajde ću. Vidi tu preko mosta. U stvari ne moraš tu, ne možeš tu. Ićeš u krug će ideš. Idi ovim putem, ovom. Lavi marker. Vozi ti ovdje na zeleni. Pa mora preko planine će ali tu ide. Nemoj ne, preko tu. Planine bre, to je najveća planina. Mora da kruži ovako ovdje. Lavi marker. Idem putem, levo, idem putem. Putem levo, idi. Na zeleni. Pa, ide brate, ovdje. Mili, gledaj krug, ide ovdje ovako, plavi tu, pa preko putem, mosta. Pa preko mosta, vamo. Samo malo dalje od tih hangara, nemoj baš tu blizu. Pazi, sad ću, sad, u, sad svi ubijaju za kola. Da. Koji god su u ovom području. Kreni tu. Eto. Evo ga, auto još nema. Ćemo, provušimo gume. Ostaka pička. Kako su puta meni probušili tako puno. Ako nađemo ona kola, ova, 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 evo su, evo su, evo su. I šta da radimo s njim? Uduzemo ta kola, bre. A ne, evo žena na ova prda. Se preturaju. Ma nemamo gorivo ovdje, bre, gledaj koliko gorivo. Ima, pa evo stižemo u krug. Evo ti drugi auto koji ćeš da menjamo. Nema, nemoj da menjaš, vozi. Moj da nas ubije narod ovdje. Takad sam napunjen. Uff, kako ćemo mi preko pičke dobijemo. E, Sane, kako šteluju metražu? A, vidiš kad sumiraš mapu? Da. Jel vidiš ove kocke? Svaka kocka ti je... Jedna kocka ti je 100 metara. Da. E, vidiš ove kocke ne, ne, ali pro mene, dole gdje mi piše sad zeroing, distance 100 metra, promene na 300-400 metara. E, to ne znam, to ne znam kako je. Evo ga lik. A, pridržava. Puce. Desno, tu otiš. Evo ga, puca, puca će, puca će. Uvuci, uvuci će, ali uvuci se. Ne pogodi. Gledam. Kažem, ubijaju sad. Ovo. Ha, baš mene pogodi. Eno, i mene ubio. Gdje će idemo, a? Sad idem u šume gore. Ne idem više puta. Možeš tu negdje da staneš. Pešaka idem. Opet smo kod ovih kuća ovdje. I o, ista kuća. A, ko malo pre, ovdje se sužavao krug. Stani tu pa da imamo gdje će krug. Gdje suci. Zavuci su u ladovinu. Eto. Pazite sad odande, pazite sada sa nordista. Ne brinite se ljudi, imam VSS. Ja imam 8 puta. I SKS i 8 puta. Oh god, perfektna kombinacija. Jel ima neko red dot slučajno? Nemam, imam 2 puta scope. Tamo šta nemam, to je, ej. A? Sad mora da pazimo leđa, ljudi. Bolje da smo u kuću otišli, jao. Po leđa pazimo. Gle, koliki krug. K-
Ko će nas jebu s leđa? Ja ću sedim u kola. Ima da nas ubiju ko zečeve. Nema tamo nikog u kući, Čale, ti imaš taj skop. Ne. Desno tamo, desno ona. Ona desna? A, to je ta, e te. Otvorene su sve. Da. A nikog nema da gvirne, a? Znači nikog nema. Mislim, možeš ti ja pukneš. Koliko muđi ti imaš skop? Ej, Čale, healuju se tebe. Ja imam 4 puta skop i ovaj VSS ima 4 puta skop. A daj mi taj onda 2 puta. Evo, ja ću da ti dam jedan, imam holografik ovaj. A evo, ne, to je holografik, to ne volim. Kad preživljavaš sane, tu ne biraš, šta ćeš? Samo uzimaš i pucaš, baja. 4 puta, kome treba? Daj sane tu. Daj, daj mi na ovu M-ku. Ja, dole, samo ga baci tu dole, pored tebe. Eto. Sve što mi piše dole sa strane Čale, boss is now playing. Player unknown. Battleground, uf, kako ove kuće ovdje lepo izgleda. Pogledajte mapu. Suzio se krug. Pogledajte mapu, šta mislite da idemo tamo? Tu, a? Tu smo baš u centru ako hoćeš, ajdemo. Ali nećemo imati gorivo do dole. Auto, a nije ovo ovaj, avion. Kako bre da isključim ove kurce što mi izlaze? Pre shift up to view. Shift i tab. Kako da isključim ovo? To za Steam nešto. Da. Pa shift i tab, klikni shift i tab, klikni. To si prošli put i ugasio. Ugasio sam. To si prošli put isto pa nešto. Ja džabe mi a da idete vi tamo, vi idete od kruga. Mi ne idemo nigde, stojimo ovdje. Kad imamo ovamo ljudi? Ljudi, nemamo leđa, nam ne čuvamo leđa. Ne, ale... Znači, ne daj Bože. Pa evo, ja sam gore na brdu. Ali ne možemo čuvamo leđe, su nam leđe, Čale, tamo je centar kruga. Te ja i ti sad gledamo bukvalno na ivici tamo gledamo. Da, ali gledaj sad, ovamo gdje gledamo sad. Dobro. Gledamo u centar kruga. Leđa su nam ovaj deo ovamo. I taj deo da, nam tamo, je leđa. Da, one, tamo gdje su one kuće, one žute kuće. I, ono. I taj deo gdje iz auta nam je leđa. Isto. Ljudi, mislim da vidim protivnike. Mislim, ne vidim njih, ali zato vidim daču parkiranu na sred brda, baju. I oni kampuju. Znaš kako je postavljena? Znači, samo čekam da vidim neku tačku koja se pomera. A da sa VSS-om. E, sa VSS-om može pucaš rafal, da znaš. Da. Ma nisam lud, vajde. A, on. Također, mislim da vidim auto na E. Evo ga ide. Mi trčimo, da znaš. Dobro. Auto je na E, eno ga vidite ga. Čekaj da ga rokam. Ne e, nemoj ću da odeš položaj, jako se čuje taj SKS. A koga da ubijem? Ako je stao, pucaj ga. A... Ja vidite na auto, šta mislite, ali ima nekog ono? Ne, ne, ono je spavnuo na auto. Ne, ne, nije bre! Ne, ne, gore, gore još više od tog auta, vidiš daču belu. Da je puknem da imamo da će se pomeri nekako. Nemoj da je pukneš. Rekao, Čalić da vidi se scope bolje, 8 puta. U onu daču gore, vidiš evo daču. Evo ga, evo ga, bagi ide, levo. Na southeast. Aha, vidim. Evo ga dole, spušta se. Bagi i dačija se svađaju. A, gde je dačija? E, evo ti pravo, tačno... Pravo, brate, na 150, gledaj koliko dačije, kako ne vidiš. Na brdu gore, is malo, ono, kod brda. Vidiš? Aha, vidim je. Je li ima nekog u kolima, slučajno? Ne. Namićim jebe. A nije spawnovana 100%. Ne, ne, to nije to. Ne, ne, nije spawnovana, tu je ostavljena i oni su možda u ovoj kućici dole. Pored ne, tuk. Ne verujem. Neće toliko njih da se strpa to. Uuu, ne valja ovo, mora da idemo u ladovinu samo budite, što više u ladovinu. Na sunce se vidite kao ništa. A ne vidim ništa. Samo ti gledaj, Stefane. A. Taj deo da je dačija i ta desno brdo. Aha. To ti je deo koji dolaze iz military base. Da, da, da.
šta će kako da se suzi da vidi. Će da dolaze 100%. Puca se na... Puca se na... 105. Da, da, 105, 120. Da. Može čak u tunelima svojim puca. Eno ga, eno ga auto. Buggy, buggy onaj, eno ga. Aha, eno ga, eno ga, vidim ga. Na 60, 75. Dači ona, da, da, da. Što se jurila ma prije sa buggy. Krug se suzio na nas gore. Otišao gore krug. Vidiš. E, sad treba da idemo ovde. Auto ti hagar. Čekajte, dači iza nas. Znači, dolaze nova brda ovde, da gledaš. Pazi se samo. Ja nemam mnogo metka. Evo ga, leđe imamo, leđe imamo. Ja imam 40 metka samo u skar. A to je 5.56. Da, ja imam 60. To imam u MP. Nismo napunili, bro. Tu se puci. Ne znam gde se puci. Lik je na 255 tačno leg u travi, dole. 255 tačno. Gledamo, svi smo isto položaju, tako da svi imaju 255. 240, između 240 i 255 je lego u travi. Evo ga, ustave. Dvojica su. Aha. Evo, pucaju nas. Dobro je. Vidim lika. Au, brate, u žbunje. Kako me skino. Čekaj. Sada ću prvom da dođem do vas, ću prvom da dođem. Čekaj, baca flash, izađi iz drveta, izađi iz drveta. Eee, iza nas! Iza nas ste skinu lik. Nije, nije, ispred. Pogodio drvo, gledaj, pogodio drvo, gledaj. Da, da, da. Kako je mogao da pogodi drvo ovde? Da, jeste iza nas, iza nas. Uj tu muđa, omati him. Evo, gađam. Lik je u žbunje. A, na, ljubi. Čekaj, čekaj, čekaj. Odakle? Pravo tamo, ovamo. Na 210. Budi tu, čale. Budi tu, budi tu. Beži, beži. Odakle sad ovaj gađa? A, ne valja, u centru smo. Čekaj, be. Aha. Pucaj ga da bombu bacio. Lezi, lezi. Imaš prski, čele? Imam, imam. Muđo, a ne, muđo skill, okej. Mora se izvlačimo odavde, mora se izvlačimo odavde. Evo ga, desno, desno, desno. Desno, desno. Aha, vidim ga, vidim ga, vidim ga. A, brate, više u pičku, materiju. A, iza nas. Iza nas ili ispred, brad? Iza nas, sada. Iza, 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 čale. Iza, čale! Ma, ne može, bre. Pogodio sam ga tri put, kako ne je pao malo. Dakle se pojava, brate, kako se pojava. A ne može, u centru smo, jebi. Ljudi, ako ste uživali, obavezno lajkujte ovaj video, šerujte, subscribeujte se na kanal. Hvala svima što podržavate PUBG kao serijal, hvala vam puno od srca. Vidimo se u sljedećem klipu, ovo je bio Muđa i mi smo danas igrali PUBG. Veliki pozdrav, arapapa!